Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Snežana i za one koji ne znaju, autor sam romana Iris. Danas pričamo o cenama, pričamo o novcu koji vam je neophodan kako biste objavili svoj prvi roman, kako biste samostalno objavili svoj prvi roman. Čitajući vaše poruke, stekla sam negde utisak da vi nemate baš najbolju predstavu o samofinansiranju. Postavljali ste mi pitanja, da li je u pitanju iznos od 2, 3, 4 hiljade evra. I hvala vam na tome što ste me pitali jer ste mi tako dali ideju da snimim ovaj video. Odgovor na pitanje, da li je u pitanju 1000 evra ili je u pitanju 5000 evra, odgovorit ću vam da može da bude jedno i drugo, a zavisi od toga šta vi želite zapravo. Ceo taj proces objavljivanja prve knjige podelila sam u 5 koraka i naglašavam da će se sve to naći na mom blogu kako bi oni koji više vole da čitaju imali to negde zapisano i možda im bilo lakše da se snađu. Zato što kada vam ja sad ovako pričam o ovim koracima, zvuči veoma konfuzno i možda vam zvuči čak i skupo. Zato hajde da krenemo. Prvi korak, u pitanju je lektor, mnogi preskaču ovaj korak. Nemojte preskakati ove korake, zato što su u pitanju stručna lica, već sam naglašala. Drugi korak, ISBN broj, o kome ja više stvarno neću pričati, zato što to su informacije koje možete dobiti putem maila, u pitanju je nekih 10 evra, u odnosu na ostale iznose, to je smešno. Dalje, ostao nam je prelom, da naglasim da cena lektora i preloma zavisi od broja stranica. Ja pričam o 100 stranica u Wordu, to jest 165 stranica, znate već kako izgleda moja knjiga. 165 negde je bilo. Tako da, ukoliko vi imate više stranica, onda neće vam biti ova cena koju ja pričam, reći ću na kraju. Dizajn korice. Što obavite sada, to je to. Više nećete ponavljati ove procese, kao na primjer štampanje. Vi ćete možda štampati 300 knjiga, pa ponovo kasnije kad rasprodate, ako rasprodate još 300 knjiga, ali ovaj proces kada odradite ostaje i to je to. Pričamo o nekih možda 600 evra, ali opet naglašavam, ne držite me za reč. Zato što vi cene variraju u zavisnosti od toga šta vi želite. Možda vi ne želite isto što i ja i ne bi bilo normalno da želite isto što i ja. Peti korak, u pitanju je štampanje. Moj savjet je da nikada ne štampate 100 knjiga. U tih 100 knjiga pa možda ćete 60-70 pokloniti prijateljima, porodici, saradnicima i šta ćete onda prodati i dobiti od prodaje od 30 knjiga. Vi imate cilj, baš kao i ja, da povratite uloženo i da zaradite neki novac. Tako da, ako želite da ne budete u minusu, sigurna sam da ćete štampati 300 do 500 knjiga, zato što vi imate popust na količinu. E sad, zašto ne 1000 knjiga? Zašto sada, evo, zašto prvo ja nisam došla i štampala 1000 do 2000 knjiga za početak? Prvo, nisam imala izgrađeno ime. Prodavala sam knjigu putem sajta i društvenih mreža i to je, prodajem i dalje naravno, ali to je jako komplikovano pričati o tome zato što sada je drugačije, sada već ja imam tu neku publiku sa kojom razmenjujem i mišljenje i o knjizi, tu je određena publika koja mene prati, tu je zbog mene. A kada vi imate, na primjer, na Instagramu 100 pratilaca i od tih 100 možda 50, možda zanima šta vi radite, a 50 ne, od tih 50 možda dvoje kupi knjigu. Nadam se da sam vam približila o čemu se radi i koliko je teško izgraditi ime na društvenim mrežama gde vi imate more istih sličnih ljudi, sličnih interesovanja koji rade baš isto što i vi. Morate biti drugačiji. E sad, ukoliko vi niste sposobni sami, što je u redu, sami da se izreklamirate, da ulazite u celu tu priču o marketingu, možete angažovati i neku agenciju i tako dalje, ali to je neka druga priča za neki drugi video. Da. Pričat ću i o tome, ja još uvek istražujem naše tržište, knjigu sam prevela i na engleski jezik, nadam se uskoro da idem i na strano tržište, tako da kada budem imala više iskustva o tome, moći ću da vam pričam. Bitna stvar, ostavit ću vam dole, ja sam štampariju birala slučajno, odlični su i odlična je saradnja sa njima, oni su javno objavili svoj cenovnik, tako da vi možete otići i izračunati koliko bi vas izašlo ako štampate 300, 500 ili 100 knjiga, sve imate u njihovom cenovniku. Sve što uradite u tih 5 koraka ili u procesu objavljivanja knjige, to formira vašu krajnju cenu. Čula sam od nekih ljudi komentar da je moja knjiga skupa.
Moja knjiga je rezultat mog rada, rada mojih saradnika, uloženog novca i tako dalje. Vremena. Knjiga košta koliko košta, tačka, nema rasprave. Ja se trudim i znam u kakvoj zemlji mi živimo. Ja knjigu ne mogu da prodam za 100 dinara. Ne mogu ništa da zaradim od toga. Prosto mi, to je moj posao. Ja moram da razmišljam racionalno, da razmišljam emocijama. Knjiga bi bila razdeljena, znači, celoj Srbiji. Kogod voli da čita, knjiga bi se čitala. Nadam se da me razumete kada pričam o tome. Nadam se da sam vam koliko toliko približila ovaj sam proces objavljivanja prvog romana. Ako vam se dopao ovaj video, lajkujte, bit će ih još. Hvala vam mnogo što me pratite. Vidimo se.